Pa da, evo, skupili smo se u ponedjeljak, par treninga smo uspjeli odraditi i vidim da je atmosfera pozitivna, svi se šale, svi su zadovoljni i mislim da smo dobri, dobro treniramo i dobro se uigravamo za Slovence. Pa već smo rekli da igranje u reprezentaciji nosi jednu posebnu problematiku i za razliku od kluba ovdje se treba u jako kratkom vremenu usvojiti jako puno informacija. To se mora moći nositi na terenu bez da pada ta nekakva individualna kvaliteta, individualna izvedba. Tako da i to se uči, to je jedan dio odrastanja. Skupljaju iskustvo, naravno da im nije lagano, ali evo daju sve od sebe i na dobrom smo putu.